Скорашни напади Ирана на екстремистичку групу Джајш ал-Адл пробудили су бојазан да ќе се сукоби на Блиском истоку проширити ван региона. Пакистанска влада е потврдила да е погинуло двоје деце, а да е још троје ранено. Она е рекла да су скорашни ракетни напади потпуно неприхватливи и упозорио на одбазду услед неиспровоцираног нарушавања њеног ваздушног простора. Иран тврди да Джајш ал-Адл, сунитска екстремистичка група активна на пакистанској иранској граници, ужива подршку Америке и Израела. Ова група е преузела одговорност за бројне нападе на иранске снаге безбедности у прошлости. Джајш ал-Адл или Војска правде и еднакости, оружана екстремистичка група која се супроставља иранској влади. Група описуе себе као бранителја сунитских права у иранској покрајини Систан-Балухестан. Иран је 2009. године ухапсио Абдулмалека Ригија, шефа екстремистичке групе раније познате као Джундалулах или Божи војници, под оптужбом да је бомбардовао иранске снаге безбедности и био британски и амерички агент. Он је погубљен вешањем 2010. године. Мухамед Абаси, бивши пакистански дипломата у то време на дужности у Ирану, рекао је да је Пакистан одиграо важну улогу у Ригијевом хапшењу. Америчке обавештајне службе тврде да је Джајш ал-Адл учествовао у неколико подметања експлозива и напада у Ирану. Операција за коју је Джајш ал-Адл преузео одговорност углавном су изводјене у покрајини Систан-Белуџистан. Ракетни напад уследио је дан након што је Иранска револуционарна гарда испалила балистичке проектиле на мету у Ираку и Сирији. Потез је представљао изненађење за Пакистан, рекао је Мушахид Хусейн Сајед, бивши министар и стручњак за спољну политику. Према мојој анализи, ово изгледа као тајна операција њихове дубоке државе, Иранске револуционарне гарде, и мора се посматрати у ширем контексту, изјавио је бивши министар. Сајед је објаснио да је напад кршење билатералних споразума и међународних протокола и да се своди на подривање духа исламског јединства у време када се, како каже, проводи геноцид у Гази. Он је рекао да је уместо да усмери незадовољство ка Израелу, Техеран у року од 24 часа ударио на три муслиманске земље. Такво лицемерије и двоструки аршини заслужују оштру осуду, истакао је он. Историски гледано, пакистанско-ирански односи су имали неколико успона и падова. Иран је био прва земља која је признала Пакистан као независну државу 1947. године и прихватила њену прву амбасаду у иностранству. Обе земље су сарађивале током хладног рата и биле су широко ускладјене геополитички. Током индиско-пакистанског рата из 1965. године, оружаног сукоба између Пакистана и Индије, који се води од августа 1965. до септембра 1965. Техеран је подржао Исламабад. Међутим, Иранска револуција из 1979. године и све већи утицај исламског облика вахаби у Пакистану, инспирисаног Саудијском Арабијом, до кој је довео сукоб у Афганистану, појачао је неповерење између Ирана и Пакистана. 90-их Иран је био оптуживан да охрабљује секташтво и продужене руке шиита у Пакистану, док је током те деценије Техеран имао проблема са подршком Исламабада, талибанској влади са седиштем у Кабулу. Појачана сарадња Ирана са Индијом и стратешки савез Пакистана са Вашингтоном довели су до још већег размимојлажења. Када је 2018. године Иран потписао споразум са Индијом за уступање контроле над делом иранске морске луке Чабахар и Њу Делхију, Исламабад је био сумњичав по том питању. Овај развој догађаја је протумачен у Пакистану као против мера Индије и Ирана,
radi smanjenja strateške važnosti luke Gwadar, koja je bila najvažnija tačka na kinesko-pakistanskom ekonomskom koridoru. Uprkos ovim padovima u odnosima, dve zemlje nikada nisu učestvovali u krupnim sporovima, ali nisu ni iskoristile puni potencijal svojih bilateralnih odnosa. Prema Arhami Siddiqui, naučnoj saradnici sa Instituta za strateške studije u Islamabadu, odnose između dve zemlje su na pozitivnoj putanji od 2021. godine. Ipak, Pakistan nadzire čitavu tu situaciju sa oprezom. On ne sme da pravi kompromise sa teritorijalnim integritetom, ali istovremeno ne želi da otvori novi front. Odnosi sa Indijom i Afganistanom su napeti. Islamabad ne može da priušti da izgubi dobru volju još jednog suseda, rekla je Arhama za BBC. Ikram Sehgal, analitičar odbrambenih pitanja, rekao je za BBC da je Pakistan uspio da održi relativno normalne veze sa Iranom. Bilo je vremena kada je odbijao da bude deo saudijskog tabora, naročito 2015. godine, kada je sunitska koalicija predvođena Saudijskom Arabijom intervenisala u građanskom ratu u Jemenu, a Pakistan je odbio da bude deo toga. Pakistan je video opasnost u učešću u sektaškom regionalnom sukobu za koji je smatrao da može da stvori nove linije razdora u šiitskoj i sunitskoj populaciji u zemlji. Međutim, skorašnje zbližavanje Irana i Saudijske Arabije smanjilo je takve pritiske. Sehgal veruje da je Iran svestan da ne može da započne novi sukob sa još jednim susedom dok učestvuje u nekoliko drugih regionalnih sukoba. Zemlja također pati pod američkim sankcijama. On sugeriše da Pakistan treba da reaguje protiv ekstremističkih grupa i ne dozvoli da se njegova teritorija koristi za napade na druge zemlje. Iran bi također trebalo da izbjegava takve katastrofalne akcije. Oni moraju da komuniciraju i da se koordinišu. U protivnom, takvi potezi imaju potencijal da dovedu region na ivicu novog rata koje njihovi narodi ne mogu da priušte, zaključuje Sehgal.